Dobrodošli na YouTube kanal Život je ljubav i ljubav je život. Današnja tema videa je manipulatori su mi pomogli da ja sada pomažem vama. Zapravo u ovom videu želim da ispričam negde neko moje iskustvo i životne spoznaje koje su me zapravo dovele do ove vrste duhovnosti i koje su me zapravo dovele da otvorim ovakav YouTube kanal, snimam meditacije, pišem citate i tako svašta nešto. Želim da vas na neki način upoznam sa tim mojim putem, kako je zapravo došlo do svega ovoga, da jednostavno eto, budete upućeni vi koji meditirate na ovom kanalu. Cilj mi je zapravo da negde kroz ovu moju sada životnu priču pomognem vama koji se možda nalazite trenutno u sličnim, teškim odnosima u svim segmentima. Pa da počnem iz početka. Negde moje interesovanje za taj neki duhovni rast i rad na sebi je započelo negde od moje 15. 16. godine otprilike. Zapravo tada me zainteresovala popularna psihologija koja takođe, da kažem, negde spada u taj duhovni rad na sebi. Prva knjiga koja je zapravo dospela do mene bila je Muškarci su sa Marsa, a žene sa Venere, koja govori negde o muško-ženskim odnosima. Iako sam bila tada vrlo mlada, nisam imala sada nekih iskustava previše u tom segmentu tada. Mene je jako zainteresovala tada ta knjiga, jer je vrlo bila zanimljivo i šaljivo napisana. Zapravo, sam uvod u knjigu, toga se još i sećam kako je bilo opisano da su muškarci sa Marsa, a žene sa Venere. Zapravo da su kao muškarci živjeli na Marsu, a žene na Veneri. I naravno muškarci kao muškarci, oni su želeli da istražuju šta to ima po drugim planetama. I primetili su da se nešto dešava na Veneri i hteli su da izvide šta se to tamo dešava, šta to tamo postoji i naravno otišli su sa Marsa na Veneru i tamo videli predivne žene, predivne, prelepe, kakve same jesu. Zaljubili su se naravno odmah na prvi pogled i bila je neverovatna harmonija i ljubav među njima svima, jer su znali da su zapravo sa različitih planeta i da negde imaju različita shvatanja ili poglede ili programe ili kako god to hteli da nazovemo. Uglavnom, nešto se desilo, neki prasak, oni su pali na zemlju i zaboravili da su sa različitih planeta i zapravo tada nastaje haos u muško-ženskim odnosima. I eto, ako vas zanima knjiga, kupite pa saznaćete šta i kako tu možete najbolje da na neki način popravljate vaše odnose, ali ovde sada nije tema toliko vezana za knjige i za sam sadržaj njihov. Htela sam eto čisto da vam kažem koji je bio uvod i ima neke logike, može da se primeni i na ove današnje odnose. Uglavnom, posle te knjige nastavila sam da se interesujem za tu vrstu, da kažem, popularne psihologije i svima dobro poznata knjiga Tajna, Rhonda Byrne. Morala sam i ja da je tada pročitam i da zapravo gledam film Secret. I onda zatim počela sam da čitam sve neke, da kažem, takve knjige u tom nekom smislu zakona privlačenja, afirmacija, moć podsvesti, od Louise Hay. Radila sam razne vežbe, afirmacije, tapkanja i sve ono što negde ide uz tu, da kažem, popularnu psihologiju. Naravno, tu su spadale i te neke razne meditacije. Naravno, zanimale su me i neke druge knjige kao poput nekih, da kažem, energetskih tehnika isceljenja, kao što je placebo, kao što je reiki, rekonekcija i tako te vrste knjiga. Pa ne znam, Pet Tibetanaca, koja je zasnovana na nekoj vrsti kundalini joge. Vrlo, vrlo su dobre te vežbe koje baš onako bude, da kažem, te energetske čakre koje znate da imamo svi u našem telu. No,
ne bih sad toliko da zalazim u detalje tih knjiga, uglavnom hoću da kažem kako je to, mnogo je tu zaista bilo pročitanih knjiga na te razne teme i pratila sam puno videa u tom smislu, znači motivacione govornike, kako naše, tako negde i strane. I naravno radila sve ono što sam negde tada dobijala kao alat, negde što sam tada prisvajala, to mi je pomagalo u tom periodu, da kažem to nešto vezano za vibraciju i zakon privlačenja. Međutim, kroz neka iskustva kroz koja sam prošla, sam možda čak i najviše naučila i možda su me ta iskustva zapravo najviše i dovela da što više kopam u tom smislu duhovnom i da radim na sebi. I zapravo onda se desio više događaja je tu bilo gde se probudio taj moj unutrašnji dar i povezivanje sa samim božanskim. I tada je u moj život stigla i knjiga Razgovori s Bogom, Neil Donald Walsh, za koju smatram da je najjača od svih knjiga koje sam do sad pročitala. Međutim, pre nego što sam stigla uopšte do te knjige Razgovori s Bogom, prolazila sam stvarno puno nekih, da kažem, iskustava poslovnih, ljubavnih odnosa koji su bili vrlo, vrlo teški. A zašto su bili teški? Evo sad ću da vam ispričam da shvatite da i vama pomognu negde moja iskustva, da možda to što i vi prolazite ili ste prolazili, što je bilo teško, zapravo ima veliku poentu da vas nečemu izuzetno nauči. Hoću da kažem da ti neki partnerski poslovni odnosi, porodični, razne vrste, umeju da budu izuzetno komplikovani i hoću da objasnim zbog čega je to tako. I naravno svačije iskustvo se razlikuje od osobe do osobe, ali svi ti događaji u našim životima imaju za cilj da nas na neki način transformišu, da li u duhovnom smislu, da li u bilo kakvom smislu. Uglavnom, imaju za cilj da nas transformišu i vrate sebi. I vrate na pravi put te neke duhovne spoznaje da smo svi mi deo ovog jednog božanskog izvora i da smo mi svi zapravo u samoj srži bezuslovna ljubav. Ja sam zapravo počela da se bavim pevanjem negde od svoje 18. godine. I tada, da kažem, kreću ta neka najveća životna iskustva kroz koje sam učila najviše. To su ključni neki odnosi bili i u poslovnom i u emotivnom smislu, koji su me doveli do ovoga što sada negde radim. Inače, hoću da kažem da mi nije bilo ni detinjstvo baš savršeno, lagodno i lako, ali to je tema za neki drugi video. Hoću sada da pričam zapravo od svoje 18. godine, gde kreću ta najključnija dešavanja u mom životu koje su me zapravo dovele do ovoga što sada radim. Ono što želim da otkrijem u ovom videu, za one koji ne znaju mene baš lično i moj privatan život, ali ja sad želim da pričam iskreno na temu tih mojih privatnih događaja, ja sam prošla kroz razvod braka. Znači, bila sam udata. Negde od 18. moje godine, kažem, ušla sam u tu neku emotivnu vezu koja je jako dugo trajala, imala je svoje prekide i faze i tako svašta nešto, da bi se na kraju udala za tu osobu i nakon 5 godina braka sam se razvela. E sad, neću pričati nešto detaljno o samoj osobi s kojoj sam bila u braku, nego zapravo hoću da obuhvatim sva ta neka iskustva od svoje 18. do sada 36. godine, koji su, da kažem, bili propraćeni velikim patnjama i unutrašnjim bolom.
tako nekako, ajde to da nazovem, i kroz poslovne i kroz, da kažem, emotivne odnose je bilo jednako tako izazovno. Ajde, da stavimo tu reč, da ne bude da je sve nešto baš da kukam sad ovde. E ovako, svi smo negde čuli za izraz manipulatori i manipulaciju, da postoji u raznim vrstama odnosa ta neka struktura ličnosti koja kao spada pod psihički poremećaj i da se oni najčešće lepe za empatsku strukturu ličnosti, znači za osetljive osobe. E sad ovako, ja bih ispričala svoje viđenje i svoje mišljenje o takozvanom manipulatorskom ponašanju ili o tom samom etiketiranju osoba pod nazivom manipulator. Ja bih zapravo to pre nazvala da je to uloga, a ne zaista ta osoba. Jer ako smo mi svi na neki način došli na ovaj svet da budemo božanska kreacija, mi bi trebali da budemo ono što je sam, da kažem, Bog, znači bezuslovna ljubav, a ne nikako ono što je suprotno. Ali pošto živimo u svetu dualnosti, postoji ono kao dobro i loše, toplo i hladno, gore i dole, levo i desno, pa tako na neki način nazvali smo te osobe koje su sklone nekoj vrsti manipulacije, manipulatori. Ali moje viđenje i mišljenje o tome je da to nisu zapravo ti ljudi. Nisu oni u svoj izvornoj energiji manipulatori. Svi smo mi u izvornoj energiji čista ljubav, ali problem je u tome što smo došli na ovaj svet sa određenim ulogama. I sad ću u nastavku videa da pričam o tome, o manipulatorima i manipulaciji kao vrsti uloge ili kao da je taj, da kažem, manipulator odabrao da bude u ulozi manipulatora, a ne zaista da je to i sam u svojoj srži. Ali i kako uopšte nastaje manipulator ili kako uopšte može da nastane manipulacija? Ne može da nastane ako su suprotne strane, ne postoji žrtva. A šta je žrtva? Nego ta empatska struktura ličnosti ili ti osetljivija osoba koja je sklona upadanju u ulogu žrtve. E sad, ja sam kroz moj život imala puno takvih baš lekcija i verujem svi vi, mislim mnogi ljudi imaju tu vrstu odnosa, da li je to partnerski odnos, da li je to poslovni, da li je to prijateljski, da li je to porodični, ali uvek se negde nađe upravo ta, da kažem, uloga manipulatora i uloga žrtve. Sad sve zavisi ko šta tu, da kažem, glumi. Mislim, glumi ili je izabrao da biva u ovom životu ili u ovom periodu ili u nekom periodu svog života. Pošto kažem da sam ja na neki način privlačila tu strukturu ličnosti, to jest tu ulogu ka sebi, moje ogledalo, zapravo ja tako to vidim, je bila uloga žrtve. Iz nekog razloga sam privlačila takva iskustva, jer kažem, mi svi imamo neka sećanja i, da kažem, možda neke zastarale programe naših predaka koji su se isto tako ponašali. Znači, ajde, ja ću da pričam sada u ženskom rodu jer sam žena, pa ću u ovoj ulozi ja biti ta žrtva, jer to sam zapravo iskusila i tako ću da pričam, a muškarci su, ajde da kažem, uloge manipulatora. Znači, ja sam negde pokupila taj obrazac žrtve, verovatno iz mog porodičnog stabla, kako su se negde ponašale ili osjećale moje bake, prabake i tako unazad, s kolena na koleno, se to prenosilo i negde, verovatno sam usvojila taj neki obrazac gde sam izazivala tu vrstu ljudi ka meni, a u ovom slučaju uloga manipulatora je isto tako s kolena na koleno neki, da kažem, šablon koji se prenosi
iz muške linije ili iz muške loze. E sad, ispričat ću iz mog ugla šta je ono što uloga manipulatora radi empatskoj strukturi, znači ulogi žrtve, i kako i na koji način dolazi do te razmene toksične veze ili tih, da kažem, teških odnosa između njih. Tako da svi vi koji se na neki način sada pronađete u ovom mom iskustvu, objasnit ću vam pred kraj videa kako možete da se lakše nosite sada sa takvim odnosima ili kako da iz toga možda izađete i započete neki novi život. Ja ću sada početi od partnerskih odnosa. Prvo što uloga manipulatora radi jeste da kreće sa najlepšim mogućim rečima, da bukvalno imate utisak kao da ste u bajci, da vam se obasipa pažnjom, poklonima, da neverovatno imate utisak kao da ste sreli najboljeg čoveka na svetu, da je to bukvalno bog, princ, ne znam, sam kralj, dok vi skroz ne odlepite, a onda, nakon nekog vremena, kada vas u potpunosti osvoji, kreću suptilna omalovažavanja vas kao ličnosti ili vašeg izgleda na jako, jako suptilan način, da vi to čak ni ne primetite, da se srozava vaše samopouzdanje na taj način. Onda kreću, da kažem, negde i neka mišljenja s njegove strane, da vaši prijatelji baš i nisu pravi prijatelji, da nešto protiv kao vaših roditelja. Suptilno vređanje svih oko vas da nešto nije kako treba i da vam je jedino on pravi prijatelj i da jedino njemu možete da verujete, a da svima ostalima nikako ne treba da verujete jer oni nisu pravi za vas. I u tom segmentu dešava se na neki način vas i izoluje od vašeg okruženja ili društva. Odjednom ni ne želite više da se toliko družite, izlazite potpuno iz svog sobstvenog mišljenja o svemu tome i za sve vam je bitnije, da kažem, negde njegovo mišljenje, jer, Bože moj, on zna bolje nego vi. I tako na neki način kontroliše vaš taj društveni život. Nekako postajete asocijalni i nemate više zaista potrebu, imate utisak da vam je on centar sveta i da vam je on sve i da bez njega prosto ne biste bili živi. E, onda nastaje taj kozavisnički odnos. Vi postajete izuzetno zavisni od te osobe u smislu kao narkoman za drogom, na primer. Da kada se odvojite na jako malo vremena, imate utisak da vam se trese tlo pod nogama, da ne možete ni sekund bez te osobe, da jednostavno osjećate neku nesigurnost gde god da krenete, šta god radite, odjednom ni posao vas više toliko vaš ne zanima. Nešto se i tu s te strane desi, da vam i kreativnost i energija u smislu vašeg napredovanja u poslovnom smislu opada do te mere da padate u neki očaj ili depresiju. Sve su to suptilni načini kako da vas ta osoba drži u svojoj šaci, da jednostavno nemate vašu slobodu dogod on negde nešto ne odobri. I na taj način upadate u taj, da kažem, začarani krug, postajete prosto kontrolisani na neki način nesvesno i imate utisak kao da nešto s vama nije u redu, da ste vi pogrešni, da vama nešto fali, a da je ta osoba potpuno savršena. I imate utisak kao da trebate da budete počastvovani što vas je baš ta osoba izabrala, da ste vi dobili na lutriji, na primjer, tu osobu, da eto, kao, vi ste nagrađeni, što je ta osoba od milion drugih osoba izabrala baš vas.
I kada se, na primjer, desi neka situacija gde ta osoba ne postupa prema vama kako treba ili nešto vidite da prosto laže ili da krije ili da postoji nešto što nije u redu i ukažete joj na to, ona će da okrene krivicu na vas. Da ste bolesni, da ste ludi, da nešto sa vama nije u redu, da vi tripujete, da umišljate. Iako, na primjer, vaša intuicija savršeno govori, a još ako imate dokaz za to i znači, nepogrešivo ste u pravu, i na takvu situaciju naći će izgovor da ste ludi. Da vi nemate pojma da to nije tako, da ovo nije crno, nego je belo. Neverovatno, nalazit će način kako da vas ubedi da vi niste u pravu, da ste vi pogrešni, da potpuno će krivica preći na vas. Krivica koja je na kraju krajeva sve vreme bila njegova. I da kažem, svi ti obrasci ponašanja ili programi koje koristi uloga manipulatora vas zaista dovede do toga da postajete preterano vezani i da ne možete ništa da uradite bez te osobe, da ste potpuno nemoćni. Samopouzdanje vam propada skroz. Bukvalno izgubite osjećaj ko ste i šta ste i koliko zapravo vredite. Vaša vrednost je na nuli. U tim, da kažem, najtežim lekcijama ili izazovima bukvalno samopouzdanje gubite u potpunosti. I hoću da kažem da često oni to sve rade iz neke kontrole ili straha da vas ne izgube. A zapravo na kraju krajeva to sve može da dovede do toga da vas zapravo i izgube. Mnogi, da kažem, u ulozi manipulatora nisu svesni onoga što čine. Ima i verovatno onih koji jesu svesni, tim još gore i tim teže može da se bilo šta isceli u ovakvim korelacijama. Uglavnom, i vi kao uloga žrtve često, ma ne često, nego skoro sigurno niste svesni da ste ulozi žrtve. I sad, na koji način hoću ja ovo vama da objasnim, da shvatite da niste uloga žrtve, nego da ste to izabrali da budete. I ovo takođe, sve što pričam, odnosi se i na sve druge vrste odnosa, kao što su i poslovni odnosi. Ja sam prolazila zaista iskustvo gde sam imala omalovažavanje od strane raznih saradnika i gde su se šabloni, da kažem, neki ponavljali iz jednog poslovnog odnosa u drugi, treći, četvrti, sve dok negde ne shvatite da na neki način, i to vi sami izazivate, jer je vaše ogledalo uloga žrtve. E sad, u mom iskustvu postojale su i druge vrste, a da kažem, uloge manipulacije, gde se iskorišćavala na neki način moja energija i u novčanom smislu. Znači, osoba vas crpi u svakom smislu, da li psihički, da li koristi, da kažem, neki vaš prihod. Tačno, ima razlika kada to neko koristi i kada vas iscrpljuje i kada negde taj novčani teret padne samo na vas, a negde nema balansa u tom davanju i primanju, izuzetno može da ugrozi zdravlje vaše ukoliko osetite da non-stop vi negde nešto dajete, a negde se ta energija ne vraća. Vrlo je bitno da u svemu imamo balans, pa tako i u svakom segmentu života, u davanju i primanju energije, a ako negde samo vi dajete i vi dajete i vi dajete, doći će moment kad, hteli vi ili ne, pritisnuće vas preko zdravlja i na taj način ćete ili morati da promenite taj odnos ili da radite na sebi ili na svom unutrašnjem ogledalu kako bi se taj negde možda i odnos promenio. Da li poslovni, da li porodični, da li emotivni, sasvim je sve jedno. Ali meni je, kažem, kroz iskustvo bilo evo ovo sve što vam sada pričam. E sad, može da postoji neka možda i još vrsta manipulacije gde vam neko ne odgovara na poruke, ali neko je možda vaš baš blizak, u nekom smislu vam je blizak,
i možda neće da vam odgovori iz nekih razloga što vas učili i vašem samopoštovanju, ali ako radi iz te neke namere da bi vam spustio vrednost, da kao sad vi ne zaslužujete nečiji poziv ili nečiju poruku, znači može i u tom segmentu da neko vrši manipulaciju, ali bitno je da vi u tim trenucima kada se to dešava, ako je na primjer veza raskinuta ili nešto se popravlja, pa u tom smislu nekog blokira društvenim mrežama ili ne odgovara na poruke ili neće da se javi na poziv, tako ne shvatite to lično kao da vi ne vredite i da vam se sa tim nekim stavom i ponašanjem te osobe spušta samopouzdanje. Vrlo je bitno da znate nameru tog nečijeg nejavljanja, da li je namera zaista da vam se sroza samopouzdanje i ugrozi neka ta energija vaše vrednosti, ili je namera da vas uči samopoštovanju prema sebi, da se okrenete sebi, da ne zavisite uopšte od poziva i poruke bilo koje osobe, da li je bilo koja namera uopšte ne treba da vas zanima. Kada se tako nešto dešava, zaista je poziv da se okrenete sami sebi. I da šta god da neko vama radi, ne radi vam ta osoba, nego radi vam vaš pogled na tu situaciju i na tu osobu koja nešto radi. Hoću da kažem da sva ta neka iskustva koja su vrlo, vrlo bolna, smo mi sami negde izabrali da prođemo da bi nešto naučili kroz ove sve odnose, da bi se što pre vratili sebi, da bi naučili da kažemo ne, da bi naučili da volimo i poštujemo sebe, da bi naučili da kažemo i da stavimo jasnu granicu u svakom segmentu naših života, u bilo kakvim odnosima, pa čak i kad se radi o zaista najtežim i najbližim odnosima, vama je poziv da to naučite i da napravite granicu dokle neko nešto može da radi, a dokle ne može. I jedini način da se nešto isceli je da znate gde su vam granice. Jer kako može neko da manipuliše ili da bilo šta vama naudi ako vi niste u ulozi žrtve? Evo sad se zapitajte, ako igrate vi ulogu žrtve, ako želite da ne igrate više tu ulogu i da kažete ne ovome i ne svemu tome što nije čista ljubav, jer to nije čista ljubav, to su programi, to su uloge, to su oni zapravo izabrali da odigraju u vašem životu. I kada jasno shvatite da to nema veze sa božanskim izborom i sa onim šta mi uistinu jesmo, shvatit ćete da je to moguće prekinuti ili poboljšati, ili zaista izaći iz toga. Treba mnogo vremena i puno hrabrosti da se odlučite na takav korak, ali ja vas ohrabrujem sada jer ja sam učinila mnogo takvih koraka. Bilo je izuzetno teško, ali sam izuzetno zahvalna svim ulogama koje su ti ljudi, da kažem, odigrali, da bi ja shvatila da ja imam svoju vrednost i da svako od njih ima svoju vrednost i da nisam uloga žrtve i ne moram da budem uloga žrtve ako odaberem da ne budem. Jednostavno stavite granicu i kažete ne tome i izađete iz toga i radite na sebi, da se vratite sebi, da zavolite ponovo sebe. Tu vam stoji lekcija. Znam da nije lako, ali kada shvatite da tu ulogu igraju baš zbog toga da bi vama pomogli, shvatit ćete da i vi vašu ulogu ne morate više da igrate. I samim tim, kada prestajete da budete žrtva i stavite jasnu granicu, manipulator uloga ne može više da igra tu igru. Možda će da izmisli neku novu igru, pokušat će nešto možda ponovo da vas iskontroliše, ali vi ako kažete, a opet ne, i ne tome, i jasno stavite granicu, ako treba i da se odvojite i šta god da uradite da ta osoba shvati da ne može više da igra tu igru,
momentalno vi izlazite iz uloge žrtve, a tako momentalno i taj manipulator izlazi iz uloge manipulatora. Na taj način i vi učite tu osobu da on nije uloga manipulatora, da on nije to, nego da je sasvim nešto drugo. Ili će se okrenuti ka radu na sebi i da spozna da mu nije prijatno u toj ulozi, ili će možda nastaviti, ali to je izbor njene duše. Kao što je izbor vaše duše da u određenom periodu možda života budete žrtva, da biste spoznali da niste žrtva i da imate izbor, da iz toga izađete i da imate izbor da se pobrinete za sebe i za svoj život i da jasno stavite granice onome što nije čista ljubav. Samim tim pomažete i ovim ljudima koji su odigrali te jako teške uloge u vašem životu. Možda vam može pomoći i ovaj neki pogled na sve to da smo mi kao duše izabrali da igramo upravo te uloge razne sa našim svakakvim odnosima i da smo izabrali da možda neki period života prođemo ta iskustva kako bi i jedni i drugi naučili ono zašto smo se dogovorili da se spojimo u ovozemaljskom životu. I zapitajte se šta bi vam bilo lakše. Da li bi vam bilo lakše da ste izabrali ulogu manipulatora, a vaš partner ili vaš bilo ko izabrao ulogu žrtve? Šta mislite, šta je lakše igrati kao ulogu? Da li je lako manipulatoru da bude to što jeste? Apsolutno nije. Zamislite koliko je njemu teško da igra, da kažem, tu negativnu stranu, negativniju stranu, da nekoga povređuje ili nesvesno ili svesno da bi ta osoba nešto spoznala više o sebi. Šta mislite koliko je biti teško ta uloga? Evo, samo zamenite uloge. Kako biste se vi osjećali u ulozi manipulatora? A, na primjer, niste to. A ni oni nisu to. Nisu to jer svi smo mi jedno i svi smo deo božanskog izvora, a božanski izvor je čista, bezuslovna ljubav i tačka. Kada to osvestite, mnogo će vam biti lakše. A ono također što može možda da se desi, jeste da kada vi prestanete da budete uloga žrtve, manipulator ode od vas. Može da ode sam od vas, jer želi i dalje da bude uloga manipulatora. Još uvijek nije shvatio i spoznao da je čista ljubav i da to nije zapravo ta osoba. Može da se desi da sam ode od vas, jer mora da igra i dalje tu ulogu. Možda mora da se spoji još sa nekim ulogama žrtava kako bi i njima neku lekciju doneo. I to kada shvatite da je to prosto nekakav dogovor duša, onda vam je lakše da otpustite takve ljude iz vašeg života. Može da se desi i da, na primjer, poradite na tom odnosu tako što jasno stavite granicu i ta osoba shvati, krene da radi na sebi, promeni se potpuno i zaista shvati da nije uloga manipulatora i da to neće više da bude, ne želi. A tako i vi naučite da nećete biti više uloga žrtve i možda može da dođe i do popravljanja tog odnosa. Ali kažem, u mom ličnom iskustvu to se nije u prošlosti dešavalo. Ja sam morala da napuštam te odnose. Ja sam morala da bukvalno blagosiljam ljubavlju sve te ljude i da ih pustim da odu. I za to je zaista potrebna velika hrabrost i velika prvenstveno odgovornost da preuzmete vaš život u vaše ruke i da jasno stavite granice preko kojih nećete da više tolerišete apsolutno ništa, jer to je ljubav prema sebi. To je ljubav prema vašoj duši i vi zaslužujete da živite čistu ljubav i vi zaslužujete da živite istinu i vi zaslužujete da se neko prema vama ophodi s puno poštovanja i ljubavi, ako se naravno i vi tako ophodite prema drugima. A može da vam se desi i da zaista više puta prođete apsolutno isti
print i u poslovnom i u ljubavnom smislu, da vam se ponavljaju isti odnosi, iste veze, isti šablon, da kažem, ponašanja u tim osobama i da pomislite šta je s vama, šta s vama nije u redu. Ne, sasvim je s vama sve u redu, samo trebate da shvatite da vaše ogledalo nije kristalno jasno i da vam je potrebno još takvih iskustava, još takvih lekcija, još uloga manipulatora u svakom smislu, da bi vi uspostavili odnos sami sa sobom i da bi vi shvatili da niste uloga žrtve za koju mislite da jeste. I dok god ne shvatite da niste uloga žrtve, ponavljaće se isti odnosi, ponavljaće se sve isto. A kada osvestite da zapravo, zaista te osobe nisu u srži samoj zle osobe, nego da igraju ulogu da bi vama nešto kao pomogle i da bi vam vas na neki način, da bi probudili u vama vašu svrhu zašto ste došli na ovu planetu, onda ćete ih gledati drugim očima i bit ćete spremniji da im kažete ne i da izrazite iskreno ono što vam smeta, ako treba, kažem, i da se zaista odvojite od svih takvih i poslova i odnosa i u svakom segmentu. Da prosto blagosiljate te ljude ljubavlju, da im se zahvalite na lekcijama i da nastavite svoj život, da se vratite sebi. Ono što još može da pomogne u svemu ovome jeste Ho'oponopono, o čemu sam pričala u ranijim videima. Znači, čišćenje predačkih linija sa rečenicama, to jest sa rečenicom: žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te. Kada spoznate da je to program, da to nije ta osoba, da je to šablon po kojima su funkcionisali njeni preci, njihovi preci, onda zaista možete da shvatite i da oprostite i sami sebi, zapravo da počistite upravo u sebi vašu ulogu, vaših predaka, vašeg žrtvenog stanja, jednostavno ponavljajući reči: žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te. Kada god upadnete u situaciju gde vidite da neko govori iz manipulacija, ne iz ljubavi, ne iz čiste ljubavi, čistite to, govorite to u sebi: hvala ti i volim te, hvala ti i volim te, hvala ti i volim te. Ponavljajte u nedogled, jer to je kontuirana molitva. Možete da se molite i Bogu, nije važno, možete da bilo šta govorite, ali bitno je da shvatite da ta osoba ne govori u tom trenutku iz svoje izvorne energije, nego potpuno iz neke tamne energije, iz nekih uverenja koje su odavno, mislim, postojala u našim precima i šta je tu je, takva nam je kolektivna svest. Ali ako se jedan po jedan osvešćujemo da to nismo mi i da možemo da menjamo ovaj svet, zamislite samo kako bi uopšte bilo ko mogao da bude manipulator ako vi sami kažete: ja više ne želim da budem žrtva. I sve više i više što žrtve budu osvešćivali da nisu žrtve, manipulatori neće imati nikoga više da prave žrtvom. Jer svi će imati jasnu granicu do koje mere neko sme da pređe, a do koje ne sme da pređe. I evo načina kako se isceljuju i manipulatori i žrtve. Evo, neka žrtve prvo počnu. Na vama je da prve kažete ne tome, izađite, budite sami. Jeste, teško je biti nekad sam. Teško je proći kroz to, pogotovo ako ste jako dugo godina, na primjer, u braku ili u tako nečemu. Ali ako vidite da nema izlaza, ako vidite da ne postoji način da se isceli taj odnos, da ta osoba shvati da nije uloga ta, vi onda morate da odete, da uzmete odgovornost i svoj život u ruke i ne napustite to sve. I naravno uz zahvalnost. Jer ako ostajete ljuti, frustrirani, verujte mi, vaše telo će se razboleti. Ja sam doživjela to sve. Prošla sam kroz to sve. Ogromnu bol sam doživjela kroz telo i kada je došlo do dna, shvatila sam da ja ne mogu tako više, da ću se razboleti, da jednostavno svu energiju sam dala u sve što sam mislila da može da uspe, a nije uspevalo. Onda
ne preostaje ništa nego da poželite sreću tim ljudima i da birate nešto drugo za sebe. A tako i oni će u tom vašem napuštanju da se okrenu sebi, takođe će da spoznaju svoje, da kažem, uloge ili greške koje, ne greške, nego prosto šta su igrali, šta su iz toga naučili, pomoći ćete i njima. I sada hoću da se vratim, da kažem, na sam naslov videa. Manipulatori su mi pomogli da ja sada pomažem vama. Eto, na koji način ja to posmatram i zapravo, zaista ti ključni momenti u mom životu su me osvestili da ništa nije bilo do njih, nego da je bilo do mene, do mojih granica, do mog samopoštovanja, do moje vere u sebe. Zaista sam puno naučila iz tih odnosa, jako je bilo bolno, puno rana je tu ostalo, puno patnje, ali zapravo shvatila sam da moram da iz toga izađem, jer nije postojao drugi način, u mom slučaju nije postojao drugi način. I sve se, da kažem, negde desilo kada se bukvalno, kažem, rušilo moje zdravlje do te mere da mislila sam ili ću umreti, ili ću sada da iskočim iz sebe i da uradim nešto i da se potpuno izdignem iz svega. Nije bilo načina da se prosto to ništa popravi. Bukvalno uložila sam bila svu svoju neku energiju u sve te, da kažem, odnose koji su bili teški. I došla do saznanja da ne funkcioniše i da jedini način je da i te osobe napreduju u svojim životima i ja mora da se odvojimo, da jednostavno nastavi svako svojim putem. I kažem, u tom periodu baš kada sam imala osjećaj da se sve nekako srušilo, da bukvalno nešto što sam gradila godinama, radila na svemu tome, ono, u danu sruši mi, bukvalno kao idem iz početka, kao gradim neke nove temelje. U tom periodu bilo mi je stvarno strašno teško i prvo čemu sam se zapravo obratila sam se božanskom delu mene kroz molitvu, najklasičniju molitvu za koju svi znamo. Molila sam se za pomoć. Molila sam se da mi se pojavi bilo kakav znak, bilo kakav odgovor koji će da me uputi šta je ono što ja trebam da pratim da bi iz ove situacije izašla ili da bi ovu situaciju popravila. I jednostavno sam se obratila Bogu. I tada nastaje bukvalno moje povezivanje sa božanskim delom mene. Počinju neki izuzetno snažni snovi koji su mi govorili koji je sledeći moj korak. Znakovi na putu koji su me bukvalno saletali sa svih strana. Ja sam znala da nešto komunicira sa mnom, da nešto pokazuje kuda trebam da krenem. Ja moram da pratim taj put. Jednostavno, srce mi je govorilo, moraš ovako, moraš ovako, sad ovuda, jako je bilo teško. Ali sam verovala i nepokolebljivo sam pratila tu veru i to što mi srce govori. I znala sam da sve što činim, činim iskreno, iz čiste ljubavi i da sve što radim, iz svega iz čega sam odlazila, znala sam da i tim ljudima činim ogromnu uslugu. Kažem, tražila sam odgovore i odgovori su dolazili bukvalno jedan za drugim. Pojavljivali su se ljudi, novi saradnici, novi odnosi, u svakom smislu te reči, bukvalno onako kako sam negde tražila ili molila. Bila sam potpuno u čudu i u šoku. Šta se ovo dešava? Kako je ovo moguće ovako velikom brzinom? Zašto se nisam ranije setila da tako nešto zatražim, a da budem u takvom poverenju? Prosto nisam, jer nije bilo vreme. Tako i vi u vašim životima imate vaše vreme za sve, za sve vaše spoznaje. Kada je došlo vreme, pravo da ja moram iz nečega da izađem, tada sam iz toga izlazila. Pitala sam se šta je to
uzvišena što mi daje tako jasne odgovore, što me na neki način vodi kroz sve te procese jako teške, jako bolne, bukvalno onako što je bilo moguće bezbolnije sam prolazila kroz to. Nizali su se i novi projekti i sve ono negde što sam tražila ostvarivalo se. Zanimao me odgovor odakle to sve dolazi. I onda sam jednom ušla u, naravno, knjižaru, htela sam da kupim neku novu knjigu i nisam znala šta bi to trebalo da čitam sada. I bila sam u potpunoj veri da će ta knjiga mene da pronađe i da će doći do mene ono što je meni tada potrebno bilo. I u tom trenu ispred mene iskočio je naslov Razgovori s Bogom, Neil Donald Walsh, i apsolutno mi je bilo jasno da je ta knjiga mene pronašla, a ne ja nju. Zapravo, da je ona bila isto odgovor na tu neku moju molitvu, šta je to tako čudesno što komunicira sa mnom i kako na ovaj tako nekako izuzetno fascinantan način mi dolaze odgovori i putokazi koje sam morala da pratim. Intuicija mi se jako razvila u tim teškim trenucima. Kažem, i kroz snove i kroz mnogo što šta se pojavljivalo, jasno znanje kuda trebam da krenem i kuda i kako da prihvatim sebe u potpunosti, da se zavolim, da stavim jasne granice. Jednostavno sam počela da sledim ta čuda i da se zaista zahvaljujem svim iskustvima koje sam prošla u prošlosti, jer znam da sam ih prošla zato što sam trebala da ih prođem, zato što sam sigurno sa tim dušama imala takve dogovore. I jako sam im zahvalna i svima, da kažem, negde sam duboko u sebi oprostila, negde gde sam osjećala duboku ranu ili bol zbog nečega što sam mislila da su me povredili, a zapravo shvatila sam da niko nikada nije mogao da me povredi, niti sam ikada bila povređena, nego sam jednostavno imala misli o tome da je to tako. I počela sam da se oslobađam toga korak po korak. I eto, tako je, da kažem, nastao i ovaj YouTube kanal. Shvatila sam da sam dobila neki, da kažem, dar ili božanski poziv, božanski zadatak da širim ove neke spoznaje, i krenula sam tako kroz te meditacije. Jednostavno su mi se javile kroz snove i neki deo mene je pričao da ja to moram da radim, jer kroz to doprinosim i sebi i drugima. I kada dođete do spoznaje da nešto ne možete da ne radite, to je pravi put. Onda znate da ste na pravom putu i ne znate celu stazu, ali ste se usudili da na nju krenete, da načinite prvi korak, kakav god on bio. Jednostavno srce vam govori i jednostavno jasno znate da morate napraviti prvi korak, kakav god on bio. Da li je težak, da li je lak, a nijedan zapravo nije lak, pogotovo ovo izlaganje javnosti nimalo nije bilo prijatno za mene u početku. Ali jedan deo mene je govorio, ti to jednostavno moraš da radiš, jer će tvoja duša da nestane. Tvoj zadatak je ovo da radiš, tvoj božanski poziv je ovo da radiš. Koliko god da se to negde možda kosi, jer su to kao takve predrasude u ovom današnjem svetu, sa mojim poslom u muzici i sa pevanjem. Ali savršeno sam shvatila da ja mogu to da spojim i da ja se bavim muzikom, a to je isto širenje jedne pozitivne, dobre energije koja isceljuje kroz glas. Tako sam spoznala da trebam da radim još nešto što će da doprinosi većem broju ljudi, i to je jednostavno božanski poziv. Eto, htela sam da vam ovo sve ispričam kako bi vi koji meditirate na mom kanalu znali odakle dolaze meditacije i na koji način su se one probudile u meni, na koji način je ovaj kanal došao na, da kažem, ostvarenje. Verovatno da sam ja negde vaša manifestacija,
Sigurna sam, mislim, svi smo mi jedni drugima neka vrsta manifestacije, tako da sigurna sam da ovo ništa nije uzalud i da ću kroz ovaj video zaista nekom da pomognem ko prolazi možda slične patnje ili teške trenutke, da osvesti da je sve zapravo u vašim rukama, da je sva odgovornost u vašim rukama i da ne morate da igrate apsolutno nikakve uloge, niti manipulatora, niti žrtve. I ono što sam negde kroz svoj život osvestila jeste da sam i mnogo ranije, kao dete čak i kao kroz detinjstvo i kroz sve te, da kažem, kroz sav taj neki, da kažem, rast i moj napredak i razvoj, shvatila sam da sam mnogima pomagala nesvesno. Spajala sam mnoge ljude u, da kažem, neke partnerske odnose koji su se krunisali brakom, koji sada imaju divnu porodicu i decu. Spajala sam zaista puno takvih parova i to je nešto, neki verovatno isto dar da osjećam ko je za koga onako predodređen, a eto, moj život je prosto tako malo turbulentniji bio da sam morala prolazim tako neke malo teže lekcije, ali sam zato znala da uočim ko je za koga ovako u mojoj okolini i zaista sam pomagala puno kroz svoj život nesvesno na razne načine ljudima i bukvalno šta god sam dotakla nekom svojom ljubavlju, to se isceljivalo. Šta god to bilo u tim nekim mojim prijateljskim, da kažem, relacijama, isceljivala sam nesvesno šta god sam dotakla svojom tom nekom ljubavlju. Zapravo, tu bezuslovnu ljubav ja nosim od detinjstva i sad sam samo otkrila otkrila da je ona bukvalno tu od rođenja i da je sad samo produbljujem i proširujem i da je to moj glavni zadatak. I zato hoću da kažem da sam, da sa ovim neću stati i da tek planiram da se pozabavim ovim kanalom. I zato sam odlučila da pišem i svoju prvu knjigu koja će da sadrži apsolutno ceo neki moj život od početka, od kad znam do sebe pa do sad, i vidjet ćemo šta će sve još u budućnosti biti u toj knjizi, ali svakako knjiga će biti namenjena da vam otkrije put bezuslovne ljubavi, da vam otkrije put vraćanja vama, vašoj istinskoj izvornoj energiji, a to je bezuslovna ljubav i mi smo svi bezuslovna ljubav. I još jednom ponavljam, sve što se događa, događa se sa razlogom. Svi vaši trenuci u vašem životu su tako osmišljeni da bi vi nešto naučili i gledajte na to zaista kao put kroz koji mora vaša duša da prođe da bi se nešto možda očistilo i iscelilo u vašoj prošlosti, u vašim precima. Radite na sebi i preuzmite odgovornost da postavite granice, da izađete iz svega što nije funkcionalno za vas. Pomoći ćete tako sebi, pomoći ćete i drugima na taj način. Verujte mi, prošla sam kroz te faze i apsolutno znam da je sve moguće i da imate dovoljno hrabrosti i snage da kažete ne svemu što vas blokira i sputava u vašem životu. Imate jedan ovaj život i iskoristite ga na najbolji mogući način. Sledite svoju istinu kroz srce i vidjet ćete kako je moguće očistiti sve ono što nije bila do sada čista bezuslovna ljubav. Nadam se da sam dobro objasnila kako su to uloge manipulatora uticale na mene da ja sada pomožem vama. I eto, hvala svim tim iskustvima, svim tim ljudima koji su negde začinili moj život. Zaista sam bogata kroz sva ta iskustva i koliko god da je bilo teško i bolno, ja znam da je to obogatilo moj duhovni rast i razvoj i ne bih sada snimala ovakav video da toga nije bilo. I zato vam kažem, molim vas, ohrabrite se i nastavite tamo gde ste sigurni da vas čeka prava istina i prava ljubav koju zaslužujete.
i molim vas, eto, ako išta imate da me pitate ili da predložite ili da napišete dole komentare o vašem iskustvu, to će značiti ljudima koji ovo gledaju, pomoći ćete im. Zato vas, eto, molim da šta god da imate da kažete, napišite mi dole u komentarima i ja ću sa zadovoljstvom da nastavim da snimam, ako treba možda nešto još na ovu temu. Uglavnom, mislim da sam dosta sada objasnila i da će mnogima od vas biti lakše da na ovaj način posmatraju sve što sada teško prolazite. I želim vam od srca puno radosti i sreće i mira u vašim životima i da konačno raširite svoja krila i da zavolite sebe, da pratite istinu kroz vaše srce i sve će biti u redu. Onda kada je najbolje vreme, sve će se dešavati onako kako je vaša duša to naumila u ovozemaljskom životu. Hvala vam puno i volim vas. Mua.